Plan broja vakcina za narednu sezonu uvek se je pravio u junu mesecu prethodne godine, s obzirom da je prošle godine u toku, odnosno ove 20. od marta meseca krenula pandemija infekcije koronavirusom. Mi smo korigovali plan u julu mesecu, već je bio povećan broj doza protiv vakcine protiv gripa, a u julu smo povećali za još 50%, zato što će se vakcinisati svi zdravstveni radnici, obaveza je zakonska po pravilniku o imunizacijama i po zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Obaveza je svih koji su već godinama unazad se vakcinisali, hronični bolesnici, već znamo koje su to kategorije, hronični bolesnici sa plućnim bolestima, dijabetičari, bolesti metabolizma, srčani bolesnici i ostale kategorije. Poželjno je da se vakcinišu zaposleni u javnim službama, u javnom sektoru, ali i stariji od 60 godina, tako da potrebe, ali je već evidentno da je i veće interesovanje građana. S obzirom da je korona prisutna, da stvarno sezonski mogu da se ukrste infekcija virusom gripa i infekcija COVID-a, da bi eto zaštitili se bar od gripa. Na kraju krajeva, prošla sezona je bila u januaru, odnosno kada je krenuo grip, u januaru, negde u četvrtoj nedelji kalendarskoj, vrh epidemijskog talasa u 2020. Gripa je bio u februaru mesecu i onda smo i produžili raspust, ako se ne varam, malo, negde do sredine marta, taman kada je počela infekcija COVID-om, epidemija gripa se završavala.